Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Brate Gage Đoganija, Baki Be Free, nije ostao imun na situaciju u realitiju od kako je ušla Anabela. On je prokomentarisao odnos između Gagija i Anabele, tvrdeći da ipak ne može za sve da krivi bivšu snajku. Meni je drago što je Anabela ušla, da bi se pokazalo da Gage nije najgori. Ona u ovoj situaciji nikako ne može da naškodi mom bratu, već samo da pokaže svoje pravo lice. Ne mogu da krivim Anabelu za sve, jer je ona u mnogim kritičnim situacijama pomagala Gagiju. Pre neki dan sam se ponovo čuo sa čelnicima produkcije i postoji mogućnost da uđem u zadrugu, naravno za dobar honorar. Cilj mi je da odbranim svog brata, rekao je Baki.